Dragi ljudi, dobar dan i dobrodošli u drugu epizodu Minecrafta. Ja i danas ja i Stefan igramo ovdje. Da, novost jedna, Mihajlo će da snima, Miksi će da snima Minecraft, kako nas dvoje igramo, a on će da snima, ja ću da snimam Mafin. Možda je neka Minecraft, ali ne znam nešto mi sušti Minecraft kada snimam bolje Mafiju, manje sušti nemam pojma nije za svega, tako da snimat ćemo Minecraft ovako, on će da snima, a ja ću da snimam Mafiju. Ja sad vidimo samo da li imamo metal i to. Okej, imam ja metala 24, nego, da, Slendermana možda krenem Mihajlo da snijemo. Da, Slenderman. Slendermana, a Left 4 Dead isto možda zajedno krenemo da snijemo. Slendermana možda ga gledaš u oči, i pazi, evo da znam gdje se ide. Dođe, zbratno me, gdje si? Iskopo sam, evo. Evo metal ekstra. Ja sam da zablokiram da ne mogu da dođe, e, to, e. I ja skačem dole pa što mi zbog da. Eto, vidim. Ali sam upao u... I, ajmo sad na kopu moja dole da napravimo kuću, znaš dole, pozivam dok mi nešto tukimo dijamante. Okej, ajde. Znači, ljudi moramo da živimo dole da ne bi grifovali kući ili tako nešto. Ja ću sad malo jače da govorim da bi me bolje čuli, pošto u prošlom videu nisu me baš dobro čuli, mislim dobro, ali možda to i bolje. Šta si jača? Ugolj. Ugolj, evo, super. Treba će nam igove dosta. Ubacit ćemo isto i intro, to će mislim Mihajlo ubaciti. Mafija izlazi, pošto ja sad da to podnem da smena, Mafija ti izlazi, evo, otprilike, izlazila je pre, osnovno koliko mi se otprilike pre? Ne, pojmo, ne znam. Otprilike pre pola sata, ja unapre snimam, i sve zavisi da ga renderujem kad dođem iz škole, ujutro da se snimam i kad dođem iz škole onda ga renderujem i ubacim na YouTube. E, ja ću da zatvorim ovdje kamonom da me provale da smo... Sad sve je Dead Rock. Šta? Dead Rock. A možeš malo se popnemo gore. Evo ti to neko što? E, tu ćemo... Ne, ja sam bio kad sam snimao preživljavanje onaj prošli put, znaš kad nam nije usparo loš. 6, 6, 7, 8... 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14. E, evo ga reći to, dođi vamo. Gdje je redstone, gdje da ti ide? E, evo nako nisim ovdje u kući, dođi vamo, gledaj. Ne, ček, prvo da nađemo nešto, neke lebe rude, pa možda napravimo, znaš koji je prošli put, da nam bude ispod... ispod vode, znaš. A da može i ovdje, da niko neće da dolazi gledati, kanjom. Osta, znaš. Ja sam bio jedan put igrao Minecraft dole, gledajte, krenuo sam ka bedroku, iskupo tri kockice i dijamanti odmah. A da, želite, to je bolje lako i da se prinesna gore i straži, evo gledaj. E, meni će pukneš malo. Evo ti ovdje. Ja kopam metalni. Dobro. Evo put. Ja ću ovaj ugalj da skupim. Okej, ti skupi ugalj, ja evo idem ovdje spravo, ali ne vidim ništa. Mislim, ja vidim, ali... Vidim... Aha, gledaj se. Ne vidim nikakve rude. Da, možda isto i... Evo putim sam. X-ray. Ali to mi nećemo koristiti. Na ovom serveru, ali neko možda će vam pokazati kako snimiti X-ray, ali to vam ostavimo i u komentarima i tako. Da, napravit ću ja možda tutorial. Možda. Da, ali nemojte ga koristiti, nije fair. To nije fair. Ne to koristite. Stavi ugalj ovdje u pet, evo nam stavljaš ovdje u pet. Sad ću. Ja imam skoro dva štiha.
Čega? Pa ugljen. E, sta, e, bravo. Manjka sigramo baš dugo. Da jedno 5 godina. Da, 5 godina. Baš dugo da igramo. I koliko se nam sigramo da smo se izvrstili zvara malo. Evo, dosta, ajmo se da kopimo jezo. E, počnemo možda i preživljavanje na ostrovu. E, da, Karija Blas, čini mi se, je tako? Da, možda preživljavanje na ostrovu. Ili ćemo Karija Blas, ili ćemo Survival Mission, tako ne. Znači, to što bi se mi sidu. Ne, uzet ću ja neki sin s neta, pa ću da vidim da napravimo za ostrovu, da preživljavam. Uzet ću neku mapu, pa ćemo preko mapu. Da. Sad se stigne sam s meta ovdje. Koliko ima ti sve? Sve plane. Ovaj... Tako se zove Optifine, pa mogu... Kad imate Optifine, samo stisnete C i možete da vidite u daljinu. Znači, ovi zidove i preživljavanje, to će biti dugačko kad igramo nas dvoje. Biće dugi klipovi, tako da... Možete izračivati... Evo ti jedan sam! Sad ću sada skitam. Znajem pa. Napravi bakli, da. E, da, da. Da, ubacili su još neke nove blokove kao što su ovaj beli ovdje dole. O to su po meni gluposti, ne znači naše nove. Da, a što je dobro, napravili su ovčije meso, znaš ono. Da. E, to mi su svi... Ovdje, lava iznad nas ovdje gore, sviđim se. Što kažeš, gdje si ti? Lava, čuo sam vodu i lavu. Evo, ovdje imam ugoje, ček. Možda tu lava. Čekaj da ne... Da neka sliva na lavu. Veni je jasna voda, ali nigde nude nađe. A, što me nervira. E, što, evo je! Ekstra. Dobro, dobro. Našao sam vodu, a učinu mi se lavu, ali mogu se da obrne lavu. Fuck! Dobre. Desi. Evo još neka peća. O, skratam, skratam. O, fuck. To. Jesi gubio? Nisam gubio, ali sam napravio ovdje barikadu. E, upadam lavu. Ja ću ovdje metal. E bre, ostavim ti pet samo. Juj, da, jest. Ajde, sad ću se vratiti. Ja idem po nju, nema veze. Ajde se to budi. Znaš, se zaboravili smo na pet. Čekaj, ovdje ću da stavim barikadu za vozu za nebu. I da se nisam sad ti drugi metal. Juj, bože. Ekstra, evo, zabarikirao sam voz. Zabarikadirao sam. Evo da moram da pazim, brate, ovdje ima... Da me neki skeleton udari da padnem u lavu. Ja imam luk, ali je mnogo, mnogo slab. Evo ga lapis lazuli. Lapazuj. Naša lik... Ne, voda. Bezi, rasta. Jebote. Jo, skeleton što mi ubije, ne mogu da veruje. Pas. Pa ti mi se slivaju stvari u vodu, to ne. Dobro, evo. Ja sam skočio kod onih majmuna. Mihajlo, pogledajte, pat, ju. Si gubio? Ma gdje ubio, ubijaju oni mene. A, pat, crkavam. Jedan, sad, dva sam ti mi ostalo. E, pa, štiki mi leze dok ne skupim ovo. O, brate. Živim se na psovkama. Malo sam se. Evo, recitona još. Jeste tebi sve muzika? Šta? Jeste tebi sve muzika, uuuu. Meni sam muzika neka solo. Ja sam isključio muziku. Mislim, sluši, ja nisam. Lapis. Ne, bro, lapis. Red stone. Crven kamer. E, gore je ostao lapis, nisam ga pokupio, pogodio mene skeleton. Pogledan, izresetao na onoj... Zastan. Da malo crknem. Da ti nisam skočio, ostalo bi mi još
pola svijeta i šta? Gore mi. Gdje ćemo kuću, ajde govori. Nećemo još kuću, tako da... E, da, mogli bi kući pa privata i onda nas tako. Dođi... Ne, možemo ovdje istražimo ovdje pećemo da skupimo sve resurse, pa ćemo. Dođi ovdje... Čekaj, ugoj da skupim. Ovdje imaš ugalj. Evo mi ovdje, čekaj da skupim. Gdje? A moram da zapečetim lavu prvo. Evo, možda ovdje ima dijamanata, a? Ovdje imaš dosta uglja, ali dijamanata ću se sumnjam. Najlađe, ali idem ja gore. Hvala što! Bro, brate, ljudi, za malo ostat da srpim. Mislim, ne ostat, ali za malo ponovno. Koliko snimamo već, šta misliš? Ne snimamo mnogo. Koliko budemo snimali, snimite. A, Krista, dobro, ne možemo sve biti. I možda je 20 minuta da snimamo, brate. Kao ja ono ti zobi iz mape, 20 minuta ima sam predstav kao da 2 minuta snim. E, ne sam nam stigla da uzgova. E, ovdje ima sigurno dijamanata, brat. Ovdje sam nastavio još rud, ovdje ima dijamanata, najvjerovatnije. Lava, ja pojela sa kućulice do kraja, bruj mi lava ovdje više, zvezdnice. Zaustavio sam vodu ovdje, dobro je. Jel mi niš? Jel imaš kopu? Bolje da imaš kopu onda da... ...sipaš... ...lava. Probilo se i ovdje, brad. Dobro je, sada dve neće. Evo god. Ja sam prešao na drugu stranu. O, lasi, čekaj. Gdje si ti? Na drugu stranu. Aha. Držao sam ovaj dio, poslije na brzak test. Ja ću ovdje gore da istražim, možda imam, ali bili smo, možda. Evo ovako, dobro se gradi da mogu da iskopam ti da ga pokupim. Čekaj da... Da ću još ti hranu, pazi. Druže, hrana ti ovdje. Imam 7 ovdje. Pokupio sam lapis nešto malo. Sada bi pokupio lapis nešto. 22 lapisa, 40 tona, 22 metala, 3 pečanih, 68. E, slabije se čuješ, šta si uradio sada? Slabije čujem? Da, stavi ponovo slušalice. Stavio sam slušalice, stavio sam bolje sve. A udalje si se monitora? Monitora. Ma još nego, slabio sam krenula prisa. Gdje ćemo sada da kopamo? E, ti sad bolje čujem? Da. Okej. A ti li koliko ti je palilo? Ja mislim da stislam ovaj shift, znaš? Aha. I ja stislam CTRL i zaletao se. Brate, mili. Mogu se da srce slagano. Joj, jebote. Evo creeper, pazi, ja ću to gubim. Pa dobro, ne možem nam ništa. A, da, ja ne zaboravim. Što će ovdje imaš ovdje? Ugalj. Uglja, to stvara. I sutra će bude, tako? Evo ga je zlato, eto. Zlato si nas, ja sam ovdje nekao nas. Imam da neko kopu kod dve zlaka. Ja idem za to, mi postavljam da. Onda imaš dva... ...lasko... I ti tamo, ja ću ovamo, ajde. A što? A što imaš još dva? Koliko ti... Učini mi si dijamant, čoveč.
Snim... Ugaj. A, ne, dobro, evo, baga. Znam je ovo gdje. Koliko imaš XP-a? 16. Ja 14. Sad našem izlaz. Šta si našao? Izlaz iz svih ovih rudnika i ovoga. Imam sva izlaz i možda ima neka kuća nešto. A, to. Imamo puno uglja. Otprili ti, ja imam stih i 12. Ja imam 2 stiha i 15. Spider. Ovdje iza mene, ja mislim stagam da dolazim. Hoće napravimo baštu u pećini, što misliš, a? Ako hoće da živi, to će da. Da li? Pa napravit ćemo za početak, da nađemo dijamante. Mogu da želim. Šta je bilo? Znaš, ispod čega sam mi kopali? Ispod čega? Ispod pustinje i to žarsko pustinje. Pa šta? A znaš šta još? Šta? Ono je što smo mi, znaš ono mjesto gdje je kao puko kriter, neka ogromna eksplozija da se desila i mi smo tu krenuli da kopamo. E, ja sam kopao na gore i mislim, izašao na gore i na to mjesto se opet otvorio. E, ja više ne mogu da prilazimo da je zaštićeno je. E, ja evo idem sa nekom selu, da. Neko selo. E, aj prihvati da se teleportujem jako u tebe. Evo, to, hvala, aj, ti do vama. I zove sam se, kako se ne. Odrećiš mi. No, bravo, grifuj. Čuti bre, snimamo, alo, snimamo, možda baš taj ko nas gleda, samo grifom, ima da zna da sam grifovali. Alo, dođi vama da vidiš ovo neki cheater žest. Ili admin... A ne mogu da prođem je, bočem, zaletim se i ne mogu. Ili admin ili je cheater. Provali. Ima blokove dijamanata, i još nas... Jeste, cheater je. Ima... Još sam uzelo, vidiš ovo ovdje, dođi vamo. Gde? O, ja je ću uzelo, ekstra. Ubiću kokosko, he. E, vidiš ovdje imaju blokove dijamanata, neki cheater žest. Daj, hoću unutra, vidim tortu. Provali, joj, bože. Mogu bi da nam pozir mi sit na kratko, to je glava. A, sigurno čituje bre, vidiš šta ima sve. Da ti žesti tiče. E, aj mogu imao portal neki. Gde? Ovam, vidio sam neki portal. Čuti. Tu sam ovce i bukove. Gde si bre ti? Zakrpi mi, skine mi se mnogo hrane, ali... Evo me na drugoj polovini, vamo, stoj. Teleportovat ću se. Ajde, evo, prihvatio se. Provali bi se dobro radi ovo. Lepo kući napravili. Aha. Dao mi ideju neko. Ajde, dođemo... O, kao. Ovdje neko već grifovo, vidiš. Sve pod private, džabe. A možda se ruši, može. Možda se ruši, šta ruši drvo bez veze, bolje je, ako cepaš drvo, cepaj ne daske te nego, nešto drugo, vidim kako skupim sam. Aj vamo ima još nešto, vidim da sam uspjeti da grifujem. Što mi se sporo čitava nešto sve. Provali ovo, ovo je neki tamo je stavio gore iznad svega, neku pločicu, neke ploče, ogromne, pogledajme. Da, vidioš. Da mu neko da kiše izgleda. O, pogledaj mi ovo. Dođi vamo, brzo. Gde si? No vidiš li ovo ovoj kućici ovdje gore? Ovo mala kućica, a vidim. Evo, sad ćemo podijem sve kako se... A, ako ustan. To, drugu. Drugu sam rekao, drugu. Aj, to četvrte. Ovako, sve što svi. E, daš tako, pošto da ne bude on imao, gađati strelama. E, da, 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 da.
Koji su ludaci lektovila? Ako mi nemamo nešto imati nik... Oooo, provalimo tunel dole dole. Alo, gdje je furo sada? Ajde. Dođi vamo, molim te. Šta si ti? Probaj da preskočiš ovdje, molim te. Od čakaj, gdje si? To uspio sam da... E, uspio sam sve da skačemo, gledaj ovo. Da li si da je usrušiš njivu? Da, e, ušao sam u njivu. Laže. Evo, dođi da vidiš. Aj, spame. Prihvatio. Evo ja sam osvijel dađi grifu. Uaa, ekstra, grifu, brzo. Ovo će nam poslužiti za njivu. Previše će nam poslužiti za njivu. No, no, kako da izađemo sad odavde? Ili Berki teleportaš? Jeste to, čekaj. Sargeran je resta. Znači, završavamo ovdje epizodu. Nećem još, grifu je boljalo. E, tako. He, upravo sam. Gdje da može se ruši? Može se ruši, alo? O, kupim onda sve. Što bi se mučio onda samo lavno izađeš ovdje, šta? Da, a, samo su lubenice. Gdje? Evo, znamo. Moramo i ovo da muzimo, pa ćemo onda da završimo epizodu. Znamo što ćemo da uradimo. Gle, pokrij se kamenom, gle sad ovu foru. Znaš što treba raditi, a? Da, znao sam. Lol. A možeš da mu grepuješ? Ne, ali mogu da skačem. Aaa, ne mogu ne. E, meni pun inventory, imam jedno jaje, šta da evo izbacim, izbacit ću si. Lol. Skok! Yeah, idemo. Čekaj, meni je puno. Ovo će nam poslužiti za baštu, vrat. Da, eno gore kokoska, da je skinem strela. Gdje? Evo gore. Nemoj, pusti. Ok. Dosta, ajde, idemo. Da završimo epizodu se, da? Da, mogli bi. I to je bilo to za ovu epizodu. Epizodu, ako vam se svidio, lajkujte, šerujte, subscribeujte i do tada budite pozdravljeni. I čao!